U novogodišnjoj noći na području grada ostvareno je povoljno stanje bezbednosti. Zahvaljujući preduzimanju prvenstveno preventivnih bezbednostnih mera od strane pripadnika policijske uprave Kraljevo, ostvareno je zadovoljavajuće stanje bezbednosti. Nije registrovano ni jedno krivično delo sa težim posledicama i nije zabeležena ni jedna saobraćajna nezgoda. Zabeležena su svega 4 manja incidenta bez težih posledica. Mogu da kažem da je u poslednjih nekoliko godina ova novogodišnja noć protekla na najvišem bezbednostnom nivou. Za vreme novogodišnjih praznika vatrogasno-spasilačka jedinica je intervenisala 6 puta, 4 požara, to su uglavnom požari kontejnera, i davali smo 2 dežurstva za izvođenje vatrometa u Raški i u Kraljevu. Drugih intervencija nije bilo, vrlo mirna novogodišnja noć.